Direktore, kažu da se malo odužila građevinska sezona, početak građevinske sezone, ne znam, vremenski uslovi i tako dalje. Jel možemo kažemo sad da je zvanično počela? Evo, počet ćemo od toga. Pa dobro, nema tu jasne granice. Da. S obzirom da neke poslove prenosimo iz prethodne godine, pa onda čim se stvore pogodni vremenski uslovi, u novoj godini se krene odmah sa radovima, tako da nema neke precizne granice, ali u principu zna se, to je negde u toku aprila meseca, početak maja, tako da sada možemo reći da je sezona zvanično, ajde, ako tako se opredeljujemo, i krenula, ali pre svega sa aspekta sprovođenja procesa javnih nabavki, koje su obaveze i koje poprilično traju cela ta procedura nekih meseci po do dva meseca traje cijel taj postupak, i trenutno su većina javnih nabavki je pokrenuta, neki su već pri kraju, neki su na početku, tako da očekujemo sukcesivno jednu po jednu završetak tog procesa i automatski početak radova. Mi smo do sada, Boga mi, nismo ostali dužni onima koji su zainteresovani, rekli mnogo toga, pojavljujete se i na drugim medijima, tako da je mnogo toga rečeno, ono što će se događati, ono što će se raditi, ali ću vas zamoliti, u našem poslu postoji ono pravilo, neko čuo, neko ne, da napravimo jedan presek. Dakle, koliko je para odvojeno po onim, kako ih zovete vi, pozicijama, samo telegrafski da podsjetimo zašto će sve grad izdvajati sredstvo u ovoj godini. Pa dobro, nekih 3, tamo gde ste vi, nekih 3 miliona evra za investicije u ovoj godini, uključujući i izdvajanja, ovogodišnje izdvajanje za realizaciju projekta otvorenog bazena. Tako da to je prva investicija koju ističemo svakako. Pripremni radovi su završeni, očekuje se možda već danas raspisivanje javne nabavke za ovaj glavni deo posla. Što se tiče putne infrastrukture, radovi u Senjaku su završeni, radovi u Predraga Boškoviću su u toku, a sve ovo ostalo sledi. U pitanju, hoćete da pobrajamo sve investicije za ovu godinu? Ovako, ja bih da po delovima, recimo, rekli ste bazen, to je ova velika kapitalna investicija. Ovo oko zgrada? Oko zgrada, dakle, Senjak je završen, a ove godine je plan da se radi potez iza okruga, dakle, iza ulice Branka Radičevića, potez na Kalevu preko puta od Lokoje od Pumpe i ulice Save Kovačevića, odnosno zaleđena zgrada u Dragošovoj ulici. To je, dakle, od tih projekata. Što se tiče ulica i puteva... Ne, polako. Koliko para za to? Pa nemam sad ja takve podatke. Mislim, mogu da izvučem, ali nemam te... Ok, idemo dalje. Ono što je sledeće, ajmo za ulice u gradu. Ulice u gradu, tu pre svega ćemo realizovati kroz program redovnog održavanja, što nije toliko bitno za vas, ali radit ćemo, dakle, ulice... Tamo vodovod već menja vodovodnu mrežu, ulica Đure Jakšića u naselju Prčevac, pominjali smo je više puta, ulica Revolucionarnog sindikata u naselju Đeram, ulica Njegoševa i deo ulice Kneza Miloša, to je jedna pored druga, dakle, ispred Velikog mosta, ulica Meše Selimovića, to smo već takođe pominjali više puta, i bit će tu još aktivnosti, naravno, kroz ovaj program, kažem, redovnog održavanja. U toku godine vidit ćemo kakvi su nam prioriteti, pa ćemo se prema tome opredeljivati. Kada je reč o selima, tu pre svega ćemo raditi selo Izvor, to je verovatno jedno i od vaših pitanja kasnije, pa ćemo tada detaljnije. Zatim u selu Gnjilan potez ulice i potez Rovina, zatim radit ćemo jedan sokak u Gradašnici, takođe put prema groblju i jedan sokak u naselju, odnosno u selu Petrovac. Plan je da se radi i deo putnog pravca prema selu Rudinje, tako da očekuje nas puno posla u svim tim, da kažem, segmentima investicije, i ja očekujem da ova građevinska sezona bude i bogata i, nadam se, uspešna kao i ranije. To su pozicije gde će biti utrošene ove pare. Tako je. I tu je plus program održavanja nekategorisanih puteva, gde ćemo uređivati, dakle, atarske nekategorisane puteve u velikom broju sela. I za taj program inače vlada veliko interesovanje, ove godine posebno zbog loših vremenskih uslova, mnogobrojnih padavina, poplava, tako da je veliki broj tih atarskih puteva značajno oštećen u protekloj zimi. Prostorni plan je aminovan, da tako kažem, na sednici, izašao je iz papira, i šta sad dalje? Ništa, sada sledi realizacija tog plana, odnosno
sprovođenje plana, mi smo... Da li postoje određeni periodi, da recimo u ovoj godini na osnovu prostornog plana to, da li je na takav način sagledavan ili generalno? Ne, generalno sada se, znači, iz prostornog plana crpe svi podaci koji su u njemu prikazani, a mi ćemo pored toga da krenemo, i već smo i krenuli, u dalju razradu tog prostornog plana. Na to mislim, da. I to tako što smo predvidjeli da za, da kažem, naseljenija i gusto naseljena sela uradimo poseban plan generalne regulacije koji će bliže definisati samo uslove života i uslove gradnje i namene tih prostora, pa smo tako ove godine predvidjeli da radimo dva plana generalne regulacije, to su Sukovo i Krupac. Za Sukovo je već materijal, da kažem, pripremljen i verovatno će posle praznika da krene ovaj rani javni uvid, dakle ona procedura kako već ide po zakonu, tako da što se tiče nas nema stajanja, dakle mi dalje razrađujemo i prostorni plan i sva druga planska dokumenta koje nam grad kao... Kad kažete Sukovo i Krupac, da ljudima bude jasnije, da ne misle, ne znam šta, koji su projektne zadaci, šta je cilj toga, šta sve da se reši, razreši? Pa kao i svaki plan generalne regulacije, dakle definiše namenu prostora, definiše pravac razvoja, definiše koje je područje građevinsko, koje je poljoprivredno, koje je šumsko, dakle sve ono što nije moglo da se precizira detaljnije prostornim planom, sada će biti definisano ovim nižnim planskim aktom. U kojoj meri prostorni plan ili možda neki drugi akt treba da reguliše vodotoke u Pirotskoj kotlini, da u dogledno vreme više nemamo ovaj problem, s obzirom da naši sugrađani, pogotovo oni koji su plavljeni, su u velikom problemu i stalno pitaju. Hajde, konačno ga rešite do kraja. U kom smislu nismo razumeli? U smislu poplava, regulacije vodotokova, ovo ćemo preusmeriti tu. Ima li tu nekih detalja koje su u planu? Pa ne, prostorni plan se ne bavi. Dobro, ali koji plan može da reši eto to? Pa tu svaki poseban problem treba da se sagleda u smislu, dakle, problematike, izrade, eventualno projektne dokumentacije. Verovatno mislite pre svega na blato, pošto je tamo problem... Ne mislim posebno na blato, mislim na Pirotsku kotlinu. Mislio sam da to ima negde u nekom planu napisano kako treba, pa da se jednog dana počne da to tako radi. Ne znam, rekli su da se prevede neki rasnički potok pravog Nišavu, da ne dolazi ovamo, da ne ide u ova naselja. U tom smislu se mislio, da li postoji neki, ili to treba da rade ljudi iz vodoprivrede? Pa u principu da, dakle, prostorni plan ne... da kažem, ne obuhvata takve... Da. Takve, da. Dobro. Ono što me takođe interesuje, to je u ovom trenutku, s obzirom na veliko interesovanje građana, stizale su i različite, bilo je ono da ljudi predlože u mesnim zajednicama. Da li čujete te poruke kada se ovo smešta? U smislu da je potrebno negde nešto uraditi, doraditi i da uđe negde u plan. Mislite u izradi planske dokumentacije ili generalno? Da. Pa što se tiče izrade planske dokumentacije, naravno da su uključene mesne zajednice pre svega. Kada je rađen prostorni plan, sve mesne zajednice su bile kontaktirane. S njihove strane su stizale odgovarajući predlozi, pre svega oko njihovih potreba, oko eventualno proširenja seoskih grobalja pre svega, promene namene nekih površina, tako da su apsolutno bili uključeni skoro svi, ne skoro, apsolutno sve mesne zajednice, tako da smo imali dobru saradnju, imali puno konkretnih i pravih predloga s njihove strane i, kažem se još jednom, apsolutno su bili uključeni u pripremu materijala za prostorni plan. Niste mi pomenuli, i to je u pitanjima, ali ajde da smestim u ovaj prvi deo, tu adaptaciju do Marmije, sređivanje trga jedno... Da, trg sam zaboravio. Dakle, da. Za ovu godinu je predviđena i sanacija tog dela, neuređenog dela trga, između trga pirotskih ratnika i pirotskih oslobodilaca. Ta investicija takođe, odnosno javna nabavka je u pripremi, možda je čak i objavljena juče i danas, nisam proveravao. Dakle, tu treba očekivati tokom leta realizaciju te investicije. Mislim da smo kvalitetno pripremili samu dokumentaciju, i projektnu i ovu za javnu nabavku. Takođe smo iskoristili priliku kada bude raskopavana ta površina da se uradi instalacije za buduću rekonstrukciju doma vojske. Tako da smo sve to sagledali, ja verujem kada budu krenuli radovi da neće biti
većih problema, da ćemo u nekom pristojnom i prikladnom roku te radovi okončiti. Gde su smešteni, ajde i to da proširim na takav način, gde su smeštena, recimo, igrališta, igraonice, sve oni detalje za decu kada su u pitanju prigradska naselja ili sela? Pa to je jedan segment koji nije dovoljno razrađen i obuhvaćen i mi smo zbog toga dogovorili na jednom od kolegijuma sa gradonačelnikom da mi kao preduzeće uradimo, da tako kažem, jedan presek stanja tih, bravo, to, tih igrališta, pre svega u gradu, sada nismo obuhvatili sela. I ja sam, moji projektanti su na tome radili prethodnih nedelja i mi smo napravili jedan takav presek, dakle kompletna potreba za sanacijom, koje su to igračke, koje su, da li je to ograda, da li je to podloga, šta je sve potrebno u saradnji sa predsednicima mesnih zajednica gradskim. I jedan takav dokument je pripremljen sa, naravno, predračunskom vrednošću tih potrebnih radova. Na jednom od kolegijima takođe nedavno smo o tome raspravljali i ja mislim da će komunalac uzeti da po tom preseku i po tom predračunu i po toj specifikaciji da krene vrlo brzo da uređuje dječje igralište u celom, na celom području grada Pirota. Dobro, ova digresija nije za vas. Ja sam sa Bojanom Pešićem razgovarao da se interventno reši ovaj tobogan ovde koji je opasan po decu, ali evo da ga samo pomenemo u razgovoru sa vama. Ako nešto postoji iz ovog opšteg dela, vidim da tu imate još neke detalje, neke cifre, neke stavke, neke pozicije, da još eventualno nešto kažemo, ako ne idemo na pitanje. Pa ne, mogu samo da kažem da ono što će prvo uslediti posle praznika, dakle nabavke koje su već pri samom kraju, šta će se prvo raditi osim ulice Predraga Boškovića gde su radovi u toku. Dakle, radit će se uređenje dvorišta iza zgrade u Dragoševoj ulici, to je ulica Save Kovačevića. Selo i zvor će krenuti, dakle, vrlo brzo posle praznika. I održavanje nekategorisnih puteva, o tome sam pričao, dakle, velike je tu veliko interesovanje. Dakle, to su neke tri prve nabavke koje se završavaju i tri prve investicije koje će krenuti sa realizacijom. Energetske efikasnosti, smo to pomenuli, nismo? Da, tu su radovi trenutno u toku i odlično idu u ulici Srpskih vladara i ulici Takovskoj. Na te dve zgrade je veliki deo posla završen. Ja očekujem da najviše za 2-3 nedelje u potpunosti budu okončeni ti radovi. Ulica Dragoševa, koja je problematična, gde radovi traju na šalost već godinu dana. Ugovor sa izvođačem neće biti produžavan nadalje. Dakle, on je praktično istekao i priprema se trenutno nova javna nabavka, dakle za ostatak radova sa ove prednje strane, ono što nije završeno sa zadnje, da se to poveri nekom novom izvođaču koji će, nadam se, ispoštovati kvalitet i dinamiku i te poslove završiti vrlo brzo.